Ili u pičku materi. Pa što ne izađe gore, jebote kurac. Dobro. Za malo me izjeba. Za malo me izjeba. Eko što ne, gde staješ na pola? A? Izjeba me za malo. Izjeba ruku. Pa vidi vam pravo, pogledaj. Pa znam. Pa nisam stao ovdje dole. Izjeba ruku. A gdje će oni još čekaju? Dole ima li vam. Ha? No, dole ima. Gdje? Samo ti je, pokazam se, zamijekam, ne vidim se. E što me izjeba, što mogaše da se polomim ja i motor sve. Mateo, ti ovaj kurac u ovo. Ha? Šta? Jao majko moje, gledaj ga jadnik. Ne možeš da krilaš, da mu ne pokidaš. Ne, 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 samo ga otvori malo ako možeš. Jepik. Baš mi ga žao, ali šta da mu radim? Što me izjeba, jebem te! Blesavog znači.